Deponi. Deponi. Anda tadi. Pala. Tuh. Tuh ini ada dia. Enggak dong itu. Što je za mene dosta. Još je ostala samo mečka danas. Puno krvi. Traži, bravo pas, traži, idemo. Traži ga, daj ga. Traži. Traži. Viš da prati krv točno. Traži, bravo. Traži. Daj ga, traži. Ubasili smo. Taj jako je divljač tu. Dođi. Dođi. Dođi, pokaži. Gdje? Ajde, pokaži mi. Bravo, ajde, pokaži mi gdje. Pokaži mi, vodi me. Pokaži, ajde. Pokaži. Traži, bravo. Bravo. Bravo, paš. To, bravo, paš. Bravo, paš. Čestitam. Da ima to sve. Može prva izjava.